Meni je da zadovoljstvo da pričam na ovu temu, jer sam svestan značaja učešća u ovim projektima. Hoću da kažem da smo mi aktivni na tom polju, odnosno aktivni smo na svakom drugom polju, na svim poljima, a ne samo na redovne nastavne aktivnosti. Da smo u pravu dokaz i ova situacija koja se dešava sad kod nas. Tako da gledamo što više učenike angažujemo kroz te projekte u zemlji, međunarodni projekti, ekološke akcije, sportske aktivnosti, sekcije, takmičenje i tako dalje. Tako da, jedan od tih segmenata vanastavnih aktivnosti su i učešće u Erasmus projektima. Erasmus Plus je projekat Evropske unije, trenutno je kod nas taj drugi ciklus, koji je od 2022. do 2027. godine, znači traje 5 godina. Hoću da kažem da je Erasmus jedan od najvećih programa Evropske unije, u oblasti obrazovanja. Ima tri oblasti: obrazovanje, mladi i sport. Nastao je 2014. godine. Da je budžet za ovaj period 26 milijardi evra. Da su programi Erasmus Plus aktuelni i u celoj Evropi, ne samo kod nas. Neke zemlje su otišle ispred nas. Ja sam tog programa uočio, spazio još pre 7-8 godina u jednoj razmeni sa bugarskom školom. I eto, to je još jedan benefit tih razmena i saradnje sa školama iz drugih zemalja ili drugih gradova. Tako da smo još tada prionili i već prve godine 2017. dobili prvi Erasmus projekat, gde smo mi bili nosioci, gde je 15 učenika bilo na mobilnost u Bugarskoj. I to su bili uglavnom kuvari i konobari, gde su mogli da vide kako se to posluje u evropskom okruženju. Nakon toga smo imali još tri projekta gde smo bili partneri. Sada ne mogu se setim, jedan je bio na Malti, jedan u Sofiji i treći isto u negdje u Bugarskoj. Pitali ste me za benefite, veliki. Najveći benefit je kada se deca vrate sa te mobilnosti i kada o tome pričaju. Deca su oduševljena jer su videla nešto novo, naučila nešto novo, upoznala novo društvo, usavršila jezik, usavršila svoje znanje i teorijsko i praćno. Tako da postoje veliki benefiti za samu decu, postoje naravno i za školu, jer Evropska unija prepoznaje već Ekonomsku školu Pirot, nas zovu partneri iz mnogih zemalja, iz mnogih gradova, mnogih fakulteti i škole, tako da to daje na značaju školi i na njenom prepoznavanju. Tako da, eto, ima mnogo benefita i mi smo, kažem, već imali 4 projekta gde smo učestvovali i jedan peti je bio taj na Malti gde smo bili pozvani, eto, zbog toga što su nas prepoznali i ponudili da budemo deo tog stručnog usavršavanja. Van tog stručnog dela, da kažem, ti razvoj projekti donose i mnogo drugog, možda i značajnijeg po meni, a to je da se upoznaju druge kulture, drugi narodi, drugi običaji, jezik se usavrši, stiču se poznanstva, privatna, poslovna, tako da ima mnogo, mnogo, mnogo benefita. Ja sam rekao onako sad neke pojedinačne ciljeve, ali globalno postoje tri cilja tih raznih projekata, pa i te akreditacije koje smo i dobili. Prvi cilj je razvoj celoživotnog učenja i podizanje kompetencija zaposlenih. Znači, to je prilika da se profesori i učenici usavršavaju, da nešto novo nauče, da podižu svoje kompetencije na neki viši nivo, u odnosu na ono što imamo kod nas, u gradu ili državi. Lepo je kada učenik ode u nekom restoranu u Pirotu, a zamisli kada učenik ode u neku restoranu u Barceloni ili, ne znam, u Berlinu. Tako da to nema cenu, to je neko novo znanje, neka nova dimenzija. Znači, to je prvi cilj. Drugi cilj je modernizacija metoda učenja i prilagođavanje nastavnog plana i programa zahtevima tržišta. Naravno da postoje obrazovni sistemi koji su jači od našeg, otišli dalje, tako da imamo priliku da vidimo kako to tamo funkcioniše, da mi kao profesori, ja kao direktor nešto novo vidimo, naučimo, nakon toga i primenimo kod nas. I treći cilj je unapređenje jezičkih i digitalnih kompetencija nastavnika, saradnika i učenika. I to je jasno, znači učenici samim tim što borave u nekoj drugoj zemlji imaju priliku da usavrše još više znanje nekog stranog jezika i digitalne kompetencije, mnogo toga se naravno radi savremeno doba na računaru i ovde i tamo, tako da je to prilika za još viši nivo znanja na radu na računaru.